IFLA je nevladina, nezavisna međunarodna federacija bibliotečkih udruženja i institucija koja okuplja 1600 članova iz 154 zemalja sveta. IFLA predstavlja otvoreni forum za razmenu ideja, podsticanje zajedničkih projekata i istraživanje na svim poljima u bibliotečkoj informacionoj delatnosti. Narodna biblioteka Dušan Matić sa svojim projektom Biblioteka Plus Plus učestvovala je na ovom forumu i dobila prestižnu nagradu. Narodna biblioteka Dušan Matić sa velikim ponosom napravila je projekat koji je inovativan, originalan i održiv. Kao rezultat projekat će imati dugoročni pozitivni uticaj na razvoj društva u Pomoravlju i Srbiji. Cilj projekta je da stvori mlade nove generacije IT profesionalaca, programera, učenje kroz igru, praktične primene, mentorstvo, primenu savremenih tehnologija u obrazovanju i saradnje između biblioteka i obrazovnih institucija je ono što čini ovaj projekat izuzetnim. Ulaganje u obrazovanje mladih IT profesionalaca i u transformaciju tradicionalne biblioteke u modernu instituciju su preduslovi za poboljšanje života ljudi u lokalnim zajednicama. Projekat Biblioteka Plus Plus predstavljen je kao primer koji se uspešno realizuje. Na njegovoj izradi radili su Gordana Marković, Ivica Lazarević i Suzana Tanasijević. Ovo je veliko iskustvo koje će primeniti u budućem radu. Za 4 dana u Ljubljani mi smo dosta toga naučili, naišli na zaista odličan prijem i kod predstave samih predstavnika IFLE i kod domaćina. Narodna biblioteka Dušan Matić je dobar primer kako kulturne i javne ustanove mogu da na pravi način predstavljaju svoj grad. Zbog nedavnih poplava koje su pogodile naš grad, projekat Biblioteka Plus Plus nije predstavljen javnosti, ali u skorije vreme biblioteka će predstaviti svoj projekat na koji je veoma ponosna.